Ljudi, ako volite kako ja ovo radim, zapratite moj YouTube kanal Dalibor Soul Food. Dobar dan svima, evo nas u Limburgu, neplanski, nemam uopšte mikrofon, ne znam da li se, evo malo moram da se dernjam ako se čujemo bolje. Svi ovdje vole da jedu karbonaru i onda sam se odlučio da napravim za Natašinu familiju, porodicu, pastu karbonaru danas, znači imamo jednu rakijicu, živeli ljudi. Živeli! Hvala Bogu, ima rakije u Limburgu, počinjemo karbonaru, znači treba nam svinjski obraz, guanciale, treba nam biber, treba će nam jaja, treba će nam pasta i kasnije ćemo da izrendamo sir. Bacamo se na posao. Nije moja kuhinja, vidjet ćemo kako ide, pošto kad sam kući bolje se snalazim, ali ništa, probat ćemo napravimo jednu dobru pastu. Ostanite sa mnom. Ništa, ja počinjem pastu tako što uvijek uzmem prvo biber u zrnu i njega stavimo u suv tiganj da malo tostiramo biber i posle ću u onaj avan da uzmem i da ga izlupam sa tučkom i kasnije ću da pečemo ovdje guanciale. Znači prvo biber, palimo vodu da se greje tamo pored i onda sređujemo ostalo. Ništa, dok se biber tamo tostira, ja ću uzeti ove svinjske obraze, što kaže Italijani, guanciale, da odstiranim ovu kožu ovdje sa strane i da isečem na kocke ovo. Znači, ja ću iseći na neke sitnije kockice, znači bude možda pola santimetra sa pola santimetra, vi možete kako hoćete. Nećete pogrešiti ako isečete na deblje malo. Kao što kažem, nisam u mojoj kuhinji. Ovako ćemo iseći. Znači ima nas 4 koji ćemo jesti. Ovo je pasta, u stvari, kažem Nataša ovu pastu ne voli zbog jaja koja se koriste i tehnike koja se koristi u pripremi karbonare. Na njoj ću napraviti neku drugu pastu uporedo sa ovim. Tako da naš 4 iskoristit ću ovako 4 ove šnite i sečem. Ništa, tostirali smo malo ovaj biber. Prebacujemo ga vamo da se on malo prohladi. Tu ćemo ga posle izlupati. Nek ono stoji. Pa sada spuštamo u suv isti ovaj tiganj guanciale. Smanjit ćemo vatru i polako da pržimo ovo. Znači ovdje ne treba dodavati ulje ni slučajno, ide u suv tiganj zato što guanciale je puna masti i ona će pusti svoju masnoću ovdje unutra. Ništa, dok se tamo guanciale polako peče, ovdje ćemo da zdrobimo ovaj biber koji će nam trebati kasnije. To je to, znači sve mene kako treba da izgleda. Sad ćemo sve to da sjedinimo u ovu posudu, znači ubacujemo jaja, jedno celo jaje i žumance po posudi, znači ide. I dodajemo dosta od ovog bibera, ostavit ćemo malo samo za kasnije za dekoraciju, što bi rekli na kraj da stavimo i da lupamo ova jaja. Nataša će da mi pomogne da izreda pecorino sir. To je to, znači ovo je spremno. Ništa, znači jaja smo izmutili ovdje sa biberom. Ovo polako pušta svoju mast, evo vidite, znači stavili smo u suv tiganj, evo možda vidite, znači kako je pustilo već
masti bit će mnogo više kako se bude ovaj svinjski obraz pržio, to ide već posle. Vodu čekamo ovdje da provri. I naravno, šta ćemo drugo nego rakica. Živeli ljudi. Dobra. I kao što sam rekao, zamutio sam jaja i dodao ovdje, kako se zove, biber. Nataša mi je sredila pecorino romano. Dodam i njega. I ništa, ovo ćemo samo da izmešamo malo. I kasnije ovo ide na paru. Znači, kad testo bude na pola kuvano, onda stavljamo ovaj bain marie gore na paru i dobro ćemo da promešamo, da napravimo kremozu i to je to. Pravimo tašti pastu carbonara, ona je obožava. Znači, evo nas, guanciale smo prebacili ovdje. Ovo ulje što nam je ostalo iz ovoga, sipat ćemo jedan deo ulja ovdje unutra u ovu smesu sa jajima. I to ćemo sve da promešamo zajedno. I to stavljamo gore gdje voda ključa za pastu i da se napravi lepa kremoza, što bi rekli. To je to, idemo gore na vatru da mešamo. Ništa, evo, voda nam je prokuvala, uzimamo pastu, neću celu, neću jedno 400 grama odavde, što morat ću da kuvam iz 2 puta, za sve nas ima različitih pasta, znači pravim sad carbonaru, ništa, pastu smo spustili dole da se kuva, vodu smo posolili i znači sada ja stavljam gore ovaj bain marie i na pariću ovako da pravim kremozu, znači ovo će se greje, znači ima više dva sistema da se pravi, može se u grill tiganju kad se napravi guanciale, da se izvadi, da se spusti pasta tamo i krem i da se sve završi u tiganju, ali ja više volim ovako ili napravim mnogo bolju kremu kad koristim bain marie na pari. To je to, vidimo se kasnije. Znači, dok se testo kuva, mi koristimo ovdje gore na pari da napravimo što bi rekli dressing od jaja i bibera i stavili smo masnoću od guanciale, a to je u stvari suvi svinjski obraz, to nije dimljen, on je suv i dobro je za bibere. Ništa, sos smo ovdje spremili gore na pari i pasta je spremna, tako da ćemo sada pastu da prebacimo ovdje i to sve da se izmešamo. Što moram sad snimam ovako sve sam, Nataša je zauzeta, ništa, prebacujem pastu ovdje i ako bude trebalo malo vode odavde ćemo koristiti od paste. To je to. Znači stavljamo gore na paru i mešamo. Dodamo, znači, po potrebi uzimamo zavatku, uzimamo malo vode i dodamo malo vode po potrebi. Ništa, to ću sad sve ovdje da izmešam. Znači, ako treba po potrebi uzimamo malo vode, dodamo da napravimo bolju kremozu. I samo treba ovo dobro mešati. Dobro treba mešati, da se napravi dobra krema. Ako treba malo još vode, dodamo. Znači treba bude ovako krem unutra, znači ne smije bude pasta suva. Znači nemojte samo pretjerati sa dodavanjem vode, ne bi bila previše retka pasta. To jest ovaj sos, onda to neće biti to. Ništa, ovako kad završimo ja odmah dodam malo guanciale, ubacim unutra. Držim ga odvojenog da ne bi bio
gnjecav, što bi rekli, da zadrži teksturu. Znači sad sam dodao ovako, malo čisto da ga promešam i idemo da serviramo. Znači idemo da serviramo, uzimamo ovu veliku kutlaču i ništa, tu ćemo da zavrnemo, što bi rekli, stavljamo u tanjir ovdje pored. Ovo zagrebimo do ovog guancialea i ovog sosa. Evo ovako. Znači odavde ćemo da dodamo još malo ovog svinjskog obraza. Stavljamo biber od gore. I dodajemo još malo pecorino romano sira. To je to, spremno. Ako pitate mene, moja pasta carbonara je spremna. Malo još sira da bacimo i posljednji dodir malo bibera. Da probam. Ja, moja pasta carbonara je spremna. Sad ćemo da je probamo. Mora biti ovako kremasta. Evo vidite kako krem unutra, znači je suva, ne smije biti. Ovo je fantazija. Ljudi, ako volite kako ja ovo radim, zapratite moj YouTube kanal Dalibor Soul Food. Prijatno i doviđenja.